pozdrav, dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrodošli u 30. jubilarnu epizodu pljuvanja vaših timova, ali bukvalno ja dok ocenjujem vaše timove, toliko budu dobri timovi, da ja toliko ljudi ispijem ekran, da je to strašno, a danas je jako dobro i kvalitetno ocenjivanje timova, bit će strašni timovi, tako da ću zalepiti slajmaču na ekran, znači ima da bude sav ekran u mojoj pljuvački. Uglavnom, dragi moji ljudi, apsolutno veliki pozdrav moje drage prijatelji i ljude, a i ako vi želite da budete u ocjenjivanju timova, u opisu ovog videa imate Insta i Discord pa da malo i pljuje vaše timove, znači. Uglavnom, dragi moji ljudi, želim pre svega da pozdravim moga brata Johnnya koji ispija čajić, tako da živjeli za mog brata Johnnya. Ale dobar ovaj čaj, majko rođena. I također želim da pozdravim Stefana, kojem je 12. rođendan. Veliki pozdrav za Stefana, Stefketa mog, živ mi bio Stefke 1000 godina. I srećan 12. rođendan i pošalji parče torte kako smo se dogovorili za pozdrav, parče torte. Nećemo ljudi mnogo da dužimo zato što imam 70 timova da ocenim, bit će ovo jedno jako zanimljivo ocenjivanje timova, pa odmah mi da krenemo s ovom jubilarnom 30. epizodom i pišite u komentarima koliko još epizoda hoćete i također bacite preko 150 lajkova ako hoćete, odmah sutra da izađe još jedna epizoda, znači 31. epizoda, znači bacite lajk, a paj sad ovo, znači paj sad ovo, vidi Andrija kakvu ekipu ima, inače dajmo ocenu od 1 do 15, Andrija sine, pa tvoj tim, brate, razvaljuje, znači sve timove, gledaj ovo, Zimmer, Danilo, Stupinjan, Bellingham, Kane, ima ćelavog Higicu, to mi se dopada, veliki pozdrav moga brata Andriju, za ovaj tim, brate Andrija, brate moj, čista, znači čista 15 plus ocena, ekipa bombona, sviđa mi se, idemo dalje da ne dužim, cepamo dalje, Erik, brate moj, vid kako je fin tim poslao, lik ima u napadu, motherfucking ćelavog Higuaina i seksi Žirua, pa tebi ostatak ekipe ni ne treba, imaš i golfa Bejlaču, ma ovo je ocena 15 plus samo zbog seksi Žirua i Higuaina, sprdam se, i ostatak ekipe je brutal, izbaci Pepea, ko šiša Pepea, znači ne treba ti Pepe, ne treba i taj žabac, ali ovo ostalo je brutalno, veliki pozdrav za Erika. Sljedeći tim je poslao Simon. Simone, brate moj, pa šta je ovo, majko mila rođena, Bailey, Kule, ma ovo je strašno, vidi samo odbrane, odbrana strašna, a napad Tameri i ćelavi Higica, tu je i Sterling i Sakica, ma bombonica na golu, ovaj kako se zove, Van de Sar, ma ekipa kida, ocena 15 plus bez ikakvih, znači ne mogu brate ni da gledam više ovu ekipu koliko je brutalna. Idemo odmah dalje s naočarima, cepamo. Nikola je poslao ovu ekipicu, Nikola, boga mi, fina ekipica, dopada mi se ovo, nije loše, tu je Klešinjo, tu je Hererica, Eze, Kane, lik je lagano dobio Harry Kane iz pack openinga, Johnny, piši u komentarima kako si majke ti dobio Harry Kane, veliki pozdrav Johnnya, isključio zbog Harry Kane-a, ocena 15+, šta je ovo danas, zašto ja svima dajem ocenu 15+, gleda Kiša kakvu ekipu ima, majko mila rođena, 123 overl, znači Šule, vidi ovo, Šule, Gerard, Mount, Tameri, kako lepa i brutalna ekipa, samo zbog seksi Žirua, ocena 15+, sprdam se brate moj Aleksa, ovaj tim je prebrutalan, predominantan, sve mi se sviđa u tvojoj ekipi, svaka čast i veliki, apsolutno veliki pozdrav za Akišu, legendu moga. Idemo dalje, znači 15+, Zakišu, Mirza, evo legendarni Mirza, gde si Mirza, brate moj, legendo, nije te bilo dugo, uglavnom Mirza ima seksi Žirua, ima Diju, ima Lanzinija, ima Hireru, ima Rabioa, imao je on jači sastav, izgleda da nešto tu prodavao, šta je radio, nema pojma, Mirza ima brutalnu ekipu, svaka mu čast, ocena 15+, idemo dalje, imamo puno timova da ocenimo, Aleksa, Aleksa sine. Majko mila, ali ova ekipa je mnogo brutalna. Ova ekipa je strašna. McKennie, Dest. Ova ekipa je brutalna. Mount, Messi. Ova ekipa je strašna, jel znaš, brate moj? Ali stvarno, ova ekipa mnogo dobro izgleda. Veliki pozdrav za moga brata Aleksu. Ovo je ocena 15+, ko kuća. Znači, ko kuća. Svaka čast, veliki pozdrav za brata Aleksu. Ekipa dominira. Sljedeći tim je poslao neki, ne znam ni kako se zove, znači ovaj nepoznati lik koji je ove znakove stavio, znači lik sa znakovima ćemo ga zvati, ima u napadu Toresa, brutalni Tore, sredina je zanimljiva, odbran ima Juranovića,
iskreno menjao bi ovo kola, ali ovo ostalo je sve zanimljivo i Noera bi menjao, ali polako opušteno, valjda ćeš nekog dobiti iz FIFA World Cup eventa. Ovo je jako zanimljiva ekipica, može jedna ocena, neka jaka šestica, zato što nemaš kemistri, kad budeš dozdao s te kemistri šalji ponovu ekipu. Evo ga, brat, Lakaka! Evo ga, Lukaka! Lakaka! Brat Lakaka, veliki pozdrav brata Lakaku koji ima jako zanimljivu ekipu. Odbrana je zanimljiva, sredina zanimljiva, napad zanimljiv. Iskreno, ja bi menio samo golmana, ali ovo sve ostalo je zanimljivo, a polako opušteno, valjda ćeš dobiti nekog iz ovog FIFA World Cup eventa. Zanimljiva ekipa, veliki pozdrav Lakaku, ocena pa jaka, brate, jaka, jaka 12-ica, onako 12,2. Sljedeći tim je poslao Darijan ili Sardrijan, Darijan, ne znam kako se zove, nije ni bitno, As Darijan, ja mislim da je As Darijan. As Darijan ima skoro, ima skoro ceo screen time event i onda tu dolaze braća moja iz Senegala. Ladno je ubacio 1, 2, 3, 4 igrača iz Senegala, ja mislim da će on napraviti reprezentaciju Senegala. Ali znači je tu Koulibaly, svaka mu čast. Ovo je tako lepo i zanimljiv sastav. Da, ono nisam vidio toliko zanimljiv sastav. Ocena, brate, gori ekipa 15+, kako zanimljiv sastav. E, ovakve sastave hoću da mi šaljete. Ovo su sastavi. O, vidi Miloš to šalje zanimljivu ekipu. Miloše, brate, povo ti nije loš. Bitno da je on dobio Desta i Van Dijka, to je najbitnije. A to što ja ne mogu da dobijem ništa. Jao, majko, Mila, kako mene ova FIFA ne voli. Vidi napada, brate, sredina, mnogo dobro, zanimljivo na golu, Van de Sar, ocena 15+, nemam šta da kažem, nastavi tako Miloše, veliki pozdrav brata Miloša, ekipa je brutalna. Sljedeći je brat Matija, tako da veliki pozdrav brata Matiju, on je jedan od moderatora na mom Discord serveru, svi postite Discord server, jer Discord server nam ljudi kida i svaka čast Mateji i još nekim likovima koji tu rade na Discord serveru, ali njih ću ljudi sutra pozdraviti, svaka im čast, znači oduševili su me s Discord servera, a Boga mi je oduševio s njegovim ekipom, zato što je on ljudi moj Discord moderator, on će dobiti ocenu 15, ne zanima me, ne zanima me. Doduše, ja bi menjao strajkera, menjao bi kompletnu odbranu, sem ovog Stupinjana, ali ovo je zanimljivo, polako opušteno, valjda će nekog dobiti iz eventa i veliki pozdrav za Matija. Matija je legenda moja i hvala mu ljudi, hvala mu na dobrom serveru. Sutra ću ih sve pozdraviti kolektivno. Shintakis, brate, Vaske. Vaske, ovo je Shintakis, brate, Bale, Girona, Tameri, Bađo, ovo je Shintakis, teš, ovo nije normalno, koliko me boli ovo, moram malo čaja da se smirim. Koliko si ti bubrega prodao za ovaj tim, imaš i fojnce i sve živo imaš. Koliko si ti ovdje para uložio, šta si radio, brate moj, ovo je 15+, nema šta da kažem, ekipa je ludilo. I sad ja posle one ekipe treba da ocenim Aljošu, veliki pozdrav brata Aljošu, Aljoša, legenda moja, fina ekipica se ovdje stvorila, napravila. Po meni, ali stvarno je finu ekipicu sastavio, napravio onako finu, normalnu ekipu, ovo bi čak mogla da bude jaka. Jaka 12-ica, stabilna 12-ica, sviđa mi se ekipa, veliki pozdrav brata Aljošu. Sto, vidi strale što sastavio dobar tim. Ladno ima Bađa, ima Ćelavog, ima Higicu Ćelavog. Zanimljivu odbranu, zanimljivu sredinu, ovo 15+, ko kuća, brate, ova ekipa vrhunska, ovaj Bađo. Samo to ima da kažem za Bađa, strale ekipo, brutalno, veliki pozdrav brata Straleta. Vidi Stefan moj, vidi Stefi, Ovo su skoro sve TOC kartice, sem Toresa i Vidića. Dve takve ikonetine i sve ostalo TOC kartice, ovo je ljudi prebrutalno, brutalno. Ovo je ocena, ne 15+. Stefane, ovo je strašan tim. Strašan. Veljko, vidi Velju, brate. Veljko, pozdrav brata Velju. Velja, legenda. Viš šta je Velja sastavio?
Veljko moj, Veljo, a zanimljiva ekipa, odličan sastav, nema šta drugo da ti kaže, nemoj ništa da menjaš. Kad dobiješ nekog FIFA World Cup eventa, ubaci u tim, ocena 15 plus, ekipa dominira, veliki poz za brata Velju, vidi Boris, Boki Trajčević, veliki poz za Borisa, Bokija Trajču. Trajča ima 101 ovog nekog, ne znam komu odbrani, njega bi menjao, ali ovo sve ostalo je brutalno, nemam šta tu da menjam. Trajče, brate, ekipa je bombonica, dominacija, čim dobiješ nekog iz FIFA World Cup eventa, ubaci ga, na primjer dobiješ tu 105 Van Dijka na štopera, upao bi, brate, ko kašika u med. Ocena 15 plus dominacija, veliki pozdrav za Borisa. David, David, brat, ima ozbiljno dobar sastav. David, brate, odbrana, nažalost, zbog kvalitete Instagrama je ovako loše, ali David ima Ridigera i Alabu u odbrani, ima sredinu, apsolutno prestrašnu, napad, još luđi, ekipa dominira, veliki pozdrav za Davida, ocena 15+, plus. Šta ja ljudi ovdje da kažem, pišite mi u komentarima šta vi mislite, da li ja dajem realne ocene ili ne dajem realne ocene ili nisam normalan. Ovaj lik, Konstantin, moj Vidojković, ima seksi žirova u napadu, to mi je dovoljno da mu dam 15+. Plus. Kogod ima mog seksi žirova u napadu, taj dobio ocenu 15+, plus, nema dalje. Ovo sve ostalo je apsolutno zanimljivo, brutalno, sredina mi je onako, ja bi iskreno sredinu menjao, ali polako kad nešto dobiješ FIFA World Cup eventa, to će sve promeniti, ja tebe razumem. Veliki pozdrav Konstantina, ekipa dominira, pogotovo napad, napad je bombonica, pogotovo seksi žiru i ta njegova kosica i njegovo seksi pilno telo. Veliki pozdrav vrata Vidojković. Ocena 15 plus ko kuća. Đorđe, Đorđe, Đole, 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 ne po jajcima, Đole. Đole ima ekipu, dominacija, e. Ima Dajera, Fofanu u odbrani, odbrana sjajna, sredina brutalna, napad odličan, nema šta, jako zanimljiva ekipa. Đole, brutalno, zanimljivo, lepo, skopljen sastav. Mnogo mi se sviđa, veliki pozdrav za tebe, ocena 15 plus, brate, nema šta drugo da kažem, idemo dalje, neću mogu se zadržati, ima puno timova. Tupac, Tupac Šahuri, ako sam dobro pročito, Tupac, Tupac ima zanimljivu, mnogo dobar napad, zanimljiva sredina, odbrana možda bude i bolja, ali sviđa mi se sve. Ocena 15 plus, zanimljiv sastav. Jedino kad ti bude upao 105 Van Dijk tu na štopera, ima još više da izdominira, ali jako zanimljiv, lep skopljen sastav, picikato što bi ja rekao. Veliki pozdrav, brate moj, za Tupaca i ocena 15 plus. Sljedeći tim, Ive, Ive legenda, gdje si Ive? Ive 197, veliki pozdrav, brata Ivea. Ive, nažalost, po kvaliteti Instagrama se ne vidi ovdje ništa, ali lik ima De Jonga, Griezmana je ladno dobio, vidi odbrane, Dire Stones, kakva odbrana je, kidanje, ovo je majke mi 15+, plus, a ja sam ljudi toliko isprivo ekran da je to strašno. Jebote život, ja sam ima dao 15+, plus. Ive 15+, plus, odbrana, strašna sredina, najjača, napad dobar. Idemo dalje, tu je naš brat Erik. Erik ima najjači napad ikada, seksi žiru i legendarni motherfucking ćelavi s bradom, moj Higuain. Ima, brate, i Bale-a. Ovo je mnogo dobro, je. Ovo je sastav bio malo pre, brate. Ovo je sastav s Discorda. Erik, brate, što mi šalješ na Discord i ovdje? Pošalji samo na jednu platformu. Ili nije ovo sastav s Discorda, možda su ono dva različita sastava, nisam obraćao pažnju. Veliki pozdrav za Erika, ovo je ocena 15+, plus, seksi žiru i ovaj Higica u napadu. Bombonica, odbrana jako zanimljiva, pogotovo, pa sredina nije loša, sredina može puno bolje i tu je Hazard, zanimljivo. Sve u svemu jako dobro sklopljen, zanimljiv sastav, ima i Bejlaču, naravno da je dobio Bejlaču, a ja ne mogu da dobijem. Ja da dobijem Bejlaču sutra, ja bi sastavio ovako isti sastav. Možda ne bi. Sljedeći je Uroš, Urke, naš brat, 108, jako zanimljiva ekipa. Ima zanimljivu odbranu, ja bi menio ovu 97-icu, u sredini bi menio ovog Dele Alija, napad ništa ne bi menio, dobar sastav, nije ništa loše, dobar sastav, ništa nije loše, a daću ti fazon ocenu, teška petica. Teška petica, majke mi, ne može više od petice. I da hoću, evo majke mi, evo, pošalji 200 dinara, bit će šestica. Sprdam se, brate moji, zanimljiva ekipica, dosta toga treba se menja, polako, opušteno, kraj će FIFA, igraći sljedeću FIFA. Andrija Dimitrov, veliki pozdrav brata, ima eto u napadu, ima zanimljivu sredinu, nažalost, kvalitete Instagrama se ništa ne vidi, ima Rajkovića na golu, ima Garciju u odbrani, koliko ja vidim, kroz ove piksele, kroz ovaj mulj na ekranu, zanimljivo je ovo sve, nije loše, veliki pozdrav za Andriju, ocena, pa neka
13-tica, može i 14-tica, zašto je zanimljiv sad Timo Šeta u napadu, 14 ocena, zanimljiva je ekipa, a kad dobiš nekog iz FIFA World Cup eventa ubaci u ekipu, iskreno ne bi ništa menjao, sve zanimljivo, brutalno, veliki pozdrav za Andriju, sljedeći je Stefan Tračić, veliki pozdrav brata Stefana, kako brzo pričam, brate, ja nisam normalan, šta je meni, uglavnom ima u napadu Jovića Lukaku, a što zanimljiva kombinacija, sredina je jako zanimljiva, odbrana je zanimljiva, doduše, dosta toga treba se menja i Jović i ovaj Pellegrini. Valjda ćeš dobiti nekog iz FIFA World Cup eventa ili ćeš uzeti nekog iz eventa pa ćeš to promeniti. Ovako je zanimljiva ekipica, ocena 11-tica, veliki pozdrav brata Stefana, nije ni malo loša ekipa i dobra sredina. Đorđe Tanić, mada fucking ima Ronalda na left wingeru, zbog toga kralju moj 15+, kako genijalna ideja, ali ovo stvarno genijalna ideja, ovo genijalno. Morao sam ljudi na trenutak da prekinem snimanje, jer sam i dalje bolestan, dobrišem nos, ali oporavljam se, to je najbitnije. Đole, brate, 15+, menio bi ovog Lenglea, ali ovo sve ostalo jako zanimljivo. Vjerovatno si imao nekog dobrog na left wingeru, pa si prodao ili si nešto uradio, nemam pojma. Imaš i Desta, imaš i Showa, zanimljivo, veliki pozdrav Đorđe. Aleksa ima ekipu, ništa ne vidi, majke mi u napadu. Ne znam ko je striker, left winger je Leao, Saka, sredina zanimljiva, odbrana, menio bi left backa, sve ok, sve je zanimljivo, veliki pozdrav brata Aleksu. Polako napredovaćeš, dobit ćeš ti još te igrače koje ti fali, jako zanimljiva ekipa, dobar rating, nemaš chemistry, ocena 10-ka, dobar tim. Veliki pozdrav brata Aleksu, JTZMTS, veliki pozdrav JTZMTS. On ima zanimljivu ekipu, baš zanimljivu ekipu, sakrio je OVR sa ovim pojačivačem za zvučnik, gledaj šta je čovjek uradio, ali nema veze, zbog kvalitete Instagrama se ovdje apsolutno ništa ne vidi, tako da nije baš da mogu nešto da vidim od ekipe, ali tu je, ne znam, brate, iskreno ne znam ko su ovi igrači, znam Robertsona, ne znam i ko je left mid, znam da je ovo Gulit bekem na golu ne znam ko je, iskreno, ne mogu da provalim, ne mogu da si igram igre pogađanja, ali ajde, daću ti neku peticu, iskreno, dosta toga bi menjao, ali polako, valjda ćeš dobiti nekog iz FIFA World Cup eventa, igre redovno event, dobijat ćeš bolje kartice i veliki pozdrav za brata JTZMTS. Sljedeći je Benjamin Mahić, Benjo moj, kad vidim katonicu Desta i ovog Berhuinsa, ne znam kako se zove taj iz Holandije, kad vidim napad u Saku, tu je Marino, i kad vidim ovog mog brata blizanca, vidio ovo, brat blizanac, ovo je moj brat blizanac, ovaj dole je left back iz Saudijske Arabije, to je moj brat blizanac, sigurno, veliki pozdrav tebe Benjo, ma ocena 15+, zbog brata blizanca i katone, ne mogu, brate, srce mi se cepa da ne da manju ocenu za mog brata blizanca, pa jesi normalan Benjo, iskreno, ne bi za sad ništa menjao, jako zanimljiv sastav, a bit će to i puno bolje. Vidimo se, brate Benjo, veliki pozdrav. Sljedeći tim je poslao Elhan King. Moj brat Elhan. Elhan, vidimo, dobio je Griezmana. Ohoho, zanimljivo je, dobio i Zimera. Ima dobar, zanimljiv napad. Ima i Diju napadu. Ima i Juranović, čak na left beku. Juranović na left beku. Jesi ti normalan, bre? Jesi ti lud? Uglavnom, zbog Rizija, najmanje što mogu da ti dam je sedmica, ali ne mogu, boli me ovaj Juranović na left backu. Čovjek igra right backa, kako možeš ga staviš na left backu, takvog čovjeka na left backa. Šalim se, brate, moj zanimljiv sastav, daćeš neku, ne mogu više, majke mi, srce me boli, King, znaš da te znam, znaš da te volim, ali moram ti dam šesticu, srce me boli, veliki pozdrav, treba dosta tu da se popravi. Sljedeći je Ensan Frljić, Frlja ima dobar sastav, ima iz Katara ovog napadača, to mi je dovoljno, ima zanimljivu sredinu, ima zanimljivu odbranu, sve kod njega jako zanimljivo, tako da ocena jaka, 15+, dominira ekipa, veliki pozdrav, brata Ensana, Ensane sine! Meni je left wingera, ovo sve ostalo, nemoj ništa. Sterlinga da doveš na left wingera. Ako Sterlinga dovedeš na left wingera, pa ja i ti, Enise, imaš, evo, ako ga dovedeš, ako gledaš ovaj video, ako ga dovedeš, imaš od mene pozdrav u videu kad budeš doveo Sterlinga. Evo, majke mi. Danilo, veliki pozdrav brata Danila. Danilo ima u napadu Ervinga, Bruna, Haalanda, ovo ostalo, ništa me ne zanima. Ocena 15+.
Ja bi iskreno sve menjao sem Haalanda ovde. Evo, majke mi mile rođene, Haaland, znači bode mi ovaj 105 Haaland oči, majke mi kako je dobar, ajde ga posudi na pozajmicu, platit ću ti, drate, imam 100 miliona kojisa, veliki pozdrav brata Danila. Jovan Milić, veliki pozdrav brata Jovana Milića, dobro je, ne ocenjujem dugo, znači ne treba da preterujem, moram ljudi ovu epizodu da skratim iz prostog razloga, zato što mi epizode traju po 40 minuta, tako da ja se izvinjam ako sam jako brz, iako me ne razumete, ali ja jednostavno moram ovo da skratim. Odbrana mu je apsolutno katastrofalna, znači ne znam komu igraju štopere, znači Alaba i ovaj neki drugi polako menja nekako štopere, ali vidim da si tek na početku, vidim da nisi nešto puno ni igrao, Messi u napadu. Iskreno, tu je Ribery, je li ono na left wingeru, left mid Ribery? Ako je tamo Ribery, 15 plus ocena odmah, znači ne zanima me ako je tamo Ribery. Ali ovako, brate moji, za tebe ocena, iskreno Jovane, jaka, samo ne mogu ništa ti dam, brate. Iskreno, Jovane, ne mogu da ti dam neku veliku ocenu, u stvari ne mogu da ti dam ocenu, nemaš dovoljno velik rating. Mogu, brate, da dam jedno 3,5 ocenu, ali to je glupo, brate moj, polako, opušteno, igraj. Veliki pozdrav za tebe i oco, brate moj, ekipa je zanimljiva, treba tu još dosta toga da se uradi, ali bitno da imaš Messija u napadu. Ako na left wingeru, Ribery, ocena 15+. Marko Jeftić. Ja se izvinjam ljudi, moram malo čaja zbog grla. Ma Marko Jeftić dominira. Ma ima, brate, lik dobio Van Dijk-a, brate. Šta drugo da kažem? Mare, brate, izdominirao si. Sredina zanimljiva, napad okej. Okay. Ocena 12,1 zbog Van Dijk-a. Inače bi bila malo manja ocena. Ne sviđa mi se right back. Šta ti na right back-u, brate? Neki očajan igrač. Inače, veliki pozdrav za Marka Jankov i Jeftića. Ja se izvinjavam, Mare. Veliki pozdrav, brate moji. Ljubite, brat. Zanimljiva ekipa. Ocena 12. Sljedeći put da bude bolja. Maki Kompirović. Maki Kompirović. Valja sam dobro počito. Ja se izvinjavam ako nisam. Veliki pozdrav, brata Makija. Maki ima klasičnog right winger, left winger Mesija. To mi se sviđa. Napad, okej. Okay. Sredina, okej. Okay. Sasvim okej, okay, solidan sastav za neku jaku sedmicu, onako. Dobit ćeš ti nekog iz FIFA World Cup eventa, sviđa mi se ekipa, nije loša, dosta tu treba se menja, ali za početak ili ono, za ono, nije loše, realno. Za kraj FIFA nije loše, veliki pozdrav za Makija. Sljedeći tim je poslao Damjan Nikolov. Veliki pozdrav za Damjana Nikolova, koji je sastavio jako lep tim. Majke mi, lep tim. Majke mi, evo, bez teksta me ostavio. Ne znam šta da kažem koliko je lep tim. I slika je lepa. Sve je lepo. 15 plus ocena. Predivno. Ptice pevaju. Ne mogu da smislim komentar, brate. Ostao si mi bez komentara. Damjane Nikolov, ostao si mi bez komentara. Ocena 15 plus. Noa Antonović, veliki pozdrav za Noa Antonovića, brate moj, ima u napadu Levandovskog, gladno je lik dobio Levandovskog, lagano je dobio levicu, boli ga uvce i živce, lik ima najjačeg napadača, nema, tu ima i Borjana, ma 15 plus, neću još ništa da gledam, treba da oslepim od ovog tvog 110 Levandovski, veliki pozdrav brata Noa, 15 plus ocena mora. Florian mi je rekao da je počeo da igra pre par ono dana ili šta već, mislim da mi je tako rekao, i da je dobio Levandovskog. Lik počeo juče da igra i dobio Levandovskog. Eto, eto, ja igram već godinu dana i šta sam dobio? Dobijem 100 dida. I zašto? Po čemu je on srećniji od mene? Ima više sreće od mene, ja teški baksuz, ali ne mogu kad vidim Levandovskog 15 plus. I ako bi ja ovdje toliko toga, brate moj, menjao, znači, ludilo šta bi sve menjao, ali odlično zanimljivo. Veliki pozdrav za Florijana Si. Florijan Si, ocena 15 plus, iako imaš 97 OVR, ali moram zbog Levandovskog. Kad god vidim Levandovskog ili tako neke lude kartice, boli me ovo, ima da dam ocenu koju hoću, brate. Elor Bebić, Elor, brate, ima, Elor ima stvarno zanimljiv sastav i zanimljivu formaciju. Davno nisam vidio da neko koristi ovu formaciju i poslao je normalnu sliku, tako da ugledajte se na Elora. Elor, vidi kako lepo skrino, čovjek, normalno. Veliki pozdrav za Elora Bebića. Ocena, brate, 15 plus, nema već što nemaš kemistri, zanimljivo je, sklopljeno sve, imaš i Bejlaču, imaš i Artura, imaš te sve igrače koji se meni sviđaju. Ne može 15 plus, mora 14, Mounti igra na Sijema, Mount Cam. Sad si me onako baš,
Ne može, brate, šalim se, šta ti je, brutalno je sve. Menje tog bounta, bode mi oči i ovo jako zanimljivo sve, ocena 15+, veliki pozdrav za Elora, Elor zanimljiv sastav, Panče Tumanov, Panče moj, Panče, odakle si ti, jesi ti Panče iz Vo Makedonija, brate moj, ili odakle si, ako si iz Makedonije, veliki pozdrav za celu Makedoniju, iskreno, brate moj, ja bi menio formaciju 4-2-4, ja se izvinjavam, 4-2-4 iz prostog razloga, zašto Boje po meni treba da igra na strajkera, da bi imao boostove na njemu, ili ako si već doveo nekog Sijama ili tako nešto, nemoj to da radiš, ali mislim da je bolje da Boje ide na strajkera, da dobiješ boostove, pa ćeš otići na 110, ali ovako je sve okej, okay. Možda jeze, a čak... Nemam pojma, vidi možda ako bi, nemam pojma, Boja promenio, stavi Ezea, stavi igraj 4-3-3 s Kemom, stavi Ezea na Kema, uzmi nekog Sijema i to ti je to, veliki pozdrav, zanimljiva ekipica, dobit ćeš jaku, jaku šesticu. Da si, na primjer, promenio, da si stavio Boja u napadu, dao bi ti ja, brati, veću ocenu i veliki pozdrav za brata Pance Tumov. Bogdan Stotka, Bogdan Jovan, Jovke, moj Jovanović. Pa Bogdane, vrate moj, ima Juranovića, ima zanimljivu odbranu, ima, ja mislim da mu na poziciji left backa igra right back ili možda igra left back, nisam siguran. Sredina, jako zanimljiva, napad okej, golman tu i tamo, ima Tadića u napadu, imaš Tadića u napadu, 15+, Tadić u napadu, 15+, nema dalje, veliki pozdrav za Bogdana, brata moga, ljubi ga Tajo. Sve bi ja tu, dosta bi ja toga menio, ali imaš Tadića, dalje me ne zanima ništa. Strahinja ima u napadu, seksi Žirua, ocena 15+, ko kuća. Odbrana zanimljiva, sredina zanimljiva, napad kida, vrate, tu je seksi, motherfucking seksi, Borja na golu, ćelavi Borjan moj na golu, 15+, kida ekipa, sastav najbolji ikada koji sam video u životu mom. Kidanje, veliki pozdrav brata Strahinju. Sljedeći je Dino koji ima jako zanimljivog psa. Pogledajte, ovo je pas od Dina. Ja sam ga pitao, je li ovo tvoja džukela? Sprdam s ljudi, pitao sam ga, je li ovo njegov pas? A kaže Dino, pa moj brate pas, ja ga rodio, kaže. Pa mislim, Dino, jeste tvoj pas, ali razumeš, nisi ga ti rodio, nego je on. Sprdam se, Dino, šta ti je? Dino ima zanimljivog psa, ali ima i zanimljiv sastav. Brate moj, ja bi prvo na tvom mjestu promenio formaciju totalno i doveo jednog Sijema. Ako hoćeš da igraš ovu neku formaciju 4, iskreno, pa ne znam. Čekaj, je li ovo tvoj pravi tim? Ili ovo, pa, je li ovo Dino tvoj pravi tim? Ja sam je uzeo tvoj pogrešan tim. Nemam pojma Dino, ali ja mislim da bi ja promenio realno formaciju, da bi igrao 4-3-3 i doveo nekog drugog Sijema, da to bude bolje, napad je zanimljiv, odbrana je okej. Do duše, nije loše, 107 over, zanimljivo, majke mi. Pa jedna petica, ali ajde zbog psa, zato što je tvoj pas jedna šestica. Veliki pozdrav brata Dina. Filip Tašov, Filip ima ćelavu glavu u napadu i pola ovih Izraelaca. Vidi ih majku mu tu i Tameri i ovaj Al-Hahami. I tu je i Kalvahal i Garcia je tu i Hyang Jung Song i Best je tu. I jako zanimljiva ekipa, majke. Veliki pozdrav brata moga, kako se zove čovjek, malo pre sam rekao Filip. Filipe, brate moj. Zbog ćelave glave moram 15+ da ti dam. Ko god ima ćelavu glavu, kod mene dobije 15+, mene to ne zanima. Ali iskreno, konstruktivno, iskreno, ne bi apsolutno ništa menio. Sve na svom mjestu, lep i jako sklopljen sastav. Samo što nemaš taj chemistry, nisi došao do te razine da imaš chemistry, ali igraj redovno svaki dan FIFA World Cup event i sve će to biti cakum pakum i veliki lajk za Filipa, legendu moju. Ilija Obradović, Ilija, brate moj, ne mogu ti dam ocenu, zaista, ako mene pitaš, Van Dijk nije na prirodnoj poziciji, ja bi Van Dijka i ovog Robertsona promenio da Van Dijk dobije svoj chemistry, polako, igraj FIFA World Cup event, možeš tu dosta toga novog da dobiješ, menjao bi kompletnu odbranu, mislim sve to sad sve lepo posloženo, ali dosta toga bi ja tu menjao, iskreno, baš dosta toga bi menjao. Ne znam, ono, eventualno probaš 4-3-3 da ti ovaj right winger, ili ovo right winger iz Senegala, da ti on dođe na right wingera, left winger, jel ti tu igra left mid, ali nema veze, mislim da bi čak tako možda bilo i bolje, nemam pojma. Vidi, polako igra je polako opušteno, neću za sada te ocenim, ali veliki pozdrav brate Ilija Obradović, kad dođeš do 105 overa, bit će neka ocena. Lazar Brndić,
Laki moj ima Gudelja u sredini, koliko sam vidio, ima Dija u napadu, Hoffman je tu, tu je Romero. Ja se izvinjam, ja i moje grlo. Tu je Romero, tu je ovaj Mose, ovaj Jose i Mose, kako se zove iz Meksika, zanimljiva ekipa, ok, sastav, dosta toga si dobio iz ovog FIFA World Cup eventa i dosta si nadogradio ekipu. Ne znam, ono. Laki moj, može neka jaka osmica. Može, nije loš, neka jaka osmica. Uroš Barnić. Uroš, koliko već u cenu je? 28 minuta. Dobro je, skratio sam. Uroš Barnić. Urke, brate moj, Urke. Pa ne znam, ono, zanimljiva ekipa. Sredina je zanimljiva, odbrana je okej. Okay. Ti to igra Kem ili defanzivni vezni? Ako ti igra Kem, molim te, promeni u 4-4-3 atek. Ako ti igra defanzivni vezni, stavi u 4-4-3 holding. Čisto da imaš boostove, kompletne boostove na njega. Ne znam ko je taj centralni CM, samo njega promeni, ako je Kem na Kema, CM na CM-a, ovako je zanimljiva ekipa, može to puno bolje, ali polako, nije loše, 111 tovara, pa neka 7,5, veliki poz za Uroša. David moj brat, David moj brat, ima zanimljiv napad, ima čak zanimljivu odbranu, ima čak zanimljivu sredinu, lik ima sve zanimljivo, samo nema kemistri. Da imaš kemistri, dao bi ti 15 plus Buffona, ali daću ti 15, znači samo 15 bez plus, samo zbog Buffona. Nije, sprdam se, zanimljiva ekipa, sve si lepo posložio, ali meni je Buffon iskreno jako drag golman i svaka čast za ovog Buffona. Ocena 15+, znači samo, znači zbog Buffona, isključivo, nemoj nikada si prodao Buffona, sprdam se ako hoćeš prodaj ga, ali meni je Buffon apsolutno jedan od najdražih i po meni jedan od najboljih golmana ikada u istoriji fudbala i meni srce se slama što on polako odlazi, povlači se i tako dalje. Veliki pozdrav brata Davida. Milutin, brate, ima ekipu, dominacija, boli glava, majko rođena. Bitno da ima Higicu u napadu, Ćelavu u glavicu. Odbrana zanimljiva, ima tu Lignoslava, Kelinija. Sredina je okej, okay, ma sve je bukvalno na mestu. Veliki pozdrav za moga brata Milutina. Milutine, ocena 15 plus ko kuća, nema šta, nema dalje, nema laž, nema prevare. David Korvlja. David moj Kovrlija. Kovrlija. Jebote, ne možeš čovjek pročitati kako imaš komplikovano prezime. Mike, menjaj prezime, molim te. Daj, prezivaj se David Pačanga. David, nemam pojma. David Guzović, to ti je najlakše. Ima De Jonga, brat. Brat, ima De Jonga, ali igra potpuno pogrešnu formaciju. Što ne igraš 4-3-3 s defanzivnim veznim, ali samo sa Vučenim, da imaš dva CM-a. Mislim da bi ti bilo bolje, mislim da bi dobio, brate, puno na OVR-u, ja mislim, i što se tiče ovog Kema, zanimljivo, Kem ti je dobar, dobiješ dobru karticu. Odbrana zanimljiva, tu i Katona, može jedna desetka da se da, zanimljiv sastav, iskreno. Ja, a što najjače, dobar je sastav. Ali ne mogu ti dam veću ocenu, isključivo zašto igraš na left midom i right midom. Samo ih spojiš, razumeš, ima 4-3-3 koje spaja. Ili eventualno nemaš, jao pa ti chemistry nemaš za to. Jao, ti možda kemistri nemaš za to. Ako nemaš kemistri, nema veze, ali ocena desetka, nije loša ekipa. I tu je Pantić Aleksa, Aleksa Pantić. Zanimljiva sredina, zanimljiva odbrana, zanimljivi napad. Sve je zanimljivo kod našeg brata Antića. Pa, to je Pantića, ja se izvinjam. Ima i Bonua na golu, okej. Okay. 110 over, 76 kemistri, ocena osmica. Velik pozdrav brata Pantića, Pavle Toščić, Pavle Kida. Pavle ima baš zanimljiv sastav. Pavle, pokidao se sastavom, ocena 12, svaka čast, Pavle, pozdrav brata Pavleta i njegovog, evo ovo je njegov ljudi drugar Bogdan, znači ovo je drugar od brata Pavleta i drugar Bogdan ima opasan sastav, opasan, jedno što mu na right midu igra Gulit, ali ovako je opa, ima i Pirla, opasno, 15 plus, brate, opasno, ima i Katonu, 15 plus, opasno, mi se sviđa ovaj sastav, veliko pozdrav brata Bogdana, njegovog prijatelja, strašno dobar sastav. Marinko moj, Mare, brate moj, ništa ovdje ne valja, ja bi sve menjao, iskreno samo promeni right backa i to je to, ovo sve ostalo okej. Okay. Nemaš kemistri, to mi se ne sviđa, valjaš dođi do kemistrija, ima čak na golu Livakovića.
ocena 10-ka, veliki pozdrav Marinko, zanimljiva ekipa, zanimljiv sastav, samo nastavi da igraš, odličan je sastav. Vidi Maki, Maki sedmica, Maki, što ti na left midu igra right, right mid, to mi objasni, molim te. Je li ovo na poziciji right mida Rice ili ko, nemam pojma, u sredini ti je Jorginho, Jorginho, brate, ja bi od dosta toga menjao, prvo Rice-a bi stavio na ovog, ne, u stvari, ne znam, u stvari, ovdje bi trebalo dosta toga da se menja, znači dobio si Bellingema, dobio si zanimljive kartice, ali ja bi prešao iskreno u formaciju 4-3-3, eventualno Bellingema ni stavio na prirodnu poziciju ovog, ali igrao 4-4-3 holding, znači da imaš defanzivnog veznog, kad već imaš defanzivnog veznog i kupiš nekog, brate, left wingera i boli te glava, ili ako dobiješ nekog left wingera, boli te ovce, ali ovako zanimljiv sastav, veliki pozdrav, brate moji, za tebe, dobit ćeš neku sedmicu, veliki pozdrav Makija i Peđa, ima vas još, pa koliko vas još ima, jeboga, 70 timova, Peđa, brate moj, imaš odbrani Blanka, tri ikone, zanimljivo, napad, okej, okay. Odbrana tu i tamo, sve je to zanimljivo, sve je ovo za ljude, okej, sastav, nisam oduševljen, Peđa, imaš Tamerija u napadu, oduševljen sam, nije, sprdam se, pa ajde, nemam pojma, neka desetka, ajde, Peđa, polako, napredoćeš, okej, ekipa, okej, sastav. Sljedeći ti mi je poslao Puška, Puška 104, Puška, ubi deda Duška, Puškica, šta nam je tu Puška spremio? Puška je dobio, brate, Rajsa. Puška je dobio Rajsa, nije Rajsa, brate, nego ovog Dajera. Puška je dobio Dajera na Gatomoa, ima Diju, ima Mendiku, zanimljiva, fina ekipica, veliki pozdrav Puškicu, ocena sedmica, ljubi ga, Tajo, u nogice. Sljedeći tim je poslao Vlačić, Vlačić 12. Veliki pozdrav brata Vlačića 12, koji je rekao da je kvalitet slike očaja. Nema veze, brate moj, bitno da je tvoja ekipa dominacija, ima Sterlinga, Bellingema, ima Mounta, ima ovog Desta, ima Zimera, ima Nagatomo, ima na golu Mendiku, ekipa dominira, ocena 15+, savršen ti, veliki pozdrav brata Vlačića. Sljedeći je poslao Marko Kokain. Vidi koji tim ima Mare Kokain. Zbog kvalitete Instagrama se loše vidi. Kule, Hadžika, Mane, meni je sad jasno zašto se on preziva kokain. Ljudi, on diluje kokain i onda od tog kokaina pravi ovaj tim. Da, da, ovo je 15+, ovo je strašno. Majko, mila rođena. Vasilije, Vasilije je dobio Torresa. Imao zanimljivu sredinu, imao okej odbranu, sem left backa, right backa i left wingera, sve ostalo je top. Top! Top! Još da imaš chemistry, ma bila bi bomba. Bomba bi bila. Vasilije moj, šta sada ti dam? Jako si lep sastav sastavio, sve si fino lepo poređao. Osmica. Vaske jaka osmica. I to je to. Hvala. I da, ljudi, za kraj, došao sam do ovaj tira. Tira nagrade vikend ovaj do ranga 1 i to je to. Veliki pozdrav svima, dragi ljudi. Lepo je bilo ocjenjivanje. Dobri timovi i mi se vidimo u sljedećem klipu.